Ja sam jedan od volontera u mesnoj zajednici Kačarevo i u ovoj teškim vremenima pomažemo našim sugrađanima. Imamo grupu preko Vibera i na toj grupi svakodnevno dobijamo informacije kome šta treba od pomoći, otići do apoteke, do prodavnice i mi onda ko može taj se javi, svakodnevno smo na terenu. Priključila sam se zato što trenutno ne radim, a ovo je jedan način da mogu sugrađanima da pomognem i licima kojima je onemogućeno da izlaze napolje i da nabave ono najosnovnije što im je potrebno za život.